Pošto mi imamo tu komunikaciju i na grupi Dva sa Pirota, ja bih sebe pre svega predstavio kao autora koji piše i koji objavljuje svoje knjige. Eto, do sada sam napisao 6 knjiga, od toga su 4 objavljene, neke na lokalu, negde na strani. Ova dva poslednja prozna rukopisa čekaju svoj trenutak objavljivanja, ja se nadam čekaju neko bolje vreme, bolje stice političkih okolnosti da bi se te knjige na kraju krajeva i desile, a upravo one govore o ovom vremenu u kome živimo. Tako da, po struci jesam diplomirani filolog, profesor koji je zaista bezobrazno dugo vremena bez posla, ali me ljudi, ja mislim, više znaju po seriji tih mojih kritičkih tekstova koje sam eto započeo da pišem i na grupi. Upravo sam napisao juče jedan tekst o obrazovanju, čisto kako se kaže u etar, što u etar, to u etar, ja volim da ostane ipak pisani trag i ove naše konferencije. Ja mislim zaista da su ovi dani koji će se pamtiti za neka buduća vremena, da se nismo ovde skupili samo zarad slikanja. Ja sam zaista prihvatio i Darkovu molbu da se pridružimo ovoj političkoj borbi, ne zarad bilo koje političke stranke, to me zaista ne interesuje, nisam član, ne kažem to nešto negativno drugim ljudima, ali nisam član nijedne političke organizacije, zaista sam ovde pre svega kao kritički kandidat i kao, naravno, kandidat za odbornika, kao nezavisan intelektualac i u tom smislu ću nešto reći i o prosveti. Ali pre svega bih prvo podsjetio na one tragične dane koji su se desili ipak 3. maja, znamo šta se desilo u osnovnoj školi Ribnikara. Mislim da taj tragičan podsjetnik je nekako učitan i naš vrednosni slogan protiv nasilja. Mi to, tog dana, mislim, treba se sećamo te situacije upravo iz tog razloga što je tada, ja mislim, kukla i sama prosveta. Ja kao neko ko, eto, godinama posmatra taj sistem sa strane i gledam kako se on raspada, posle tog trenutka ja mislim da je svakome bilo jasno da nešto to zaista nije u redu. Mislim, u čitavom društvu, a znamo da je prosveta samo jedan segment koji je najvidljiviji iz čitavog niza razloga. Biće tribina u subotu, naravno kasnije najava, nemamo vremena sad za neku posebnu intelektualnu konferenciju, ali zaista ja mislim da je to trenutak kada se ovo društvo podelilo, znamo koja je kronologija budućih događaja, da su se desili masovni protesti, da su usledile čitav jedan talas građanskog pa i političkog nezadovoljstva, što je sasvim normalno, i eto došli smo do ovog trenutka na kraju krajeva i do ove konferencije za štampu gde treba nešto da kažemo na kraju prosvete. Ja ću samo postaviti, eto se vratim ipak na temu lokalnog obrazovanja. Za mene ključno pitanje je, da ne bih dužio, pošto je ovaj vremenski ograničen format predstavljanja, a ko su to ljudi koji uopšte zapošljavaju u Pirotu? Eto, u poslednjih 10-20 godina, to je neka siva eminencija ovde, mada su svi ti ljudi na nekim pozicijama u hijerarhiji političkog odlučivanja. Meni su ranije govorili da treba da vidim nekog tamo izvesnog jogurta. Ja zaista čoveka ne znam, bilo mi uvek ispod časti intelektualnog dostojanstva da pričam s njim oko zaposlenja. Za mene je to jedan bit ponižavanja. Sad su tu nekakve stotke nekakvih globusa. Ja zaista ne znam ko su ti ljudi. Čuo sam za neke da nemaju ni osnovnu školu završenu. Ja ne znam što smo mi kao društvo dozvolili da takvi ljudi upravljaju sistemom obrazovanja, ne samo zbog mene, nego sutra će neki drugi završiti škole i sa stečenim diplomama morat će da se vrate, ali u stvari morat će da idu negde drugde, jer ukoliko se budu vratili ovde u Pirot, morat će da idu kod takvih ljudi da se ponižavaju za radno mesto. Tako da, to je što se tiče lokalne slike prosvete, možemo naravno se bavimo nekim drugim temama, ali sve je to na kraju krajeva jedno političko pitanje i na kraju, eto, čisto bih dao jednu političku poruku. Svi znamo da su izbori od tako 17. decembra i ja neću reći nikome za koga treba da glasam, zato što polazimo od toga da su svi građani punoletni, ja ću reći samo da imate izbora ovog puta za koga da glasate, a vi sami odlučite prema svojoj savesti, prema svojim sopstvenim vlastitim uverenjima.